Dobar dan. Speed test. Evo, ja sam tu u pečenjari Ledine kod Grand Cafe zajedno sa Igorom Tomićom koji slavi 10 godina u VIP-u. Izašli smo na najbolje pečenje u Beogradu i ne bi mogli drugačije da napravimo speed test, je tako Igore? Pa dobro, da. Mislim, lakše kad nisi gladan, da, definitivno. Jel hoćemo? Ajmo da vidimo koja je najbolja i najbrža mobilna internet mreža u Srbiji tu u pečenjari Ledine u Beogradu. Tako. Puštamo, a? Puštamo. Ne, da vidimo. Ovo je Telenor, ovo je MTS, ovo je VIP. VIP. Šta vidimo? Dobro. Opa, ovo je suviše lako. Ovo je lako. 140 VIP, 48 Telenor, 25 MTS. Dakle, ovo je suviše... Dakle, završen speed test u pečenjari, kakav bi rezultat? Što bi rekli ovde u pečenjari, kao da vadiš nož na mrtvo prase. Okej, okay. Evo, najbolji, apsolutno VIP mobile sa stvarno odličnom brzinom. Tako je. Mreža i za Dedinje i za Ledine. Vidimo se.